18-godišnji mladić NS ranjen je juče iz vatrenog oružja, a incident se dogodio u Kovanlučkoj ulici. Prema saopštenju Niške policije, sumnja se da je otac IS juče oko 18 časova u porodičnoj kući u Nišu upucao iz vatrenog oružja jednim hicem svog sina NS iz Niša, koji je zadobio prostrelnu ranu u predelu stomaka. Na mestu događaja, pored pripadnika policije, uviđaj izvršio dežurni zamenik višeg javnog tužioca. Ekipa Niške televizije nalazi se ispred hiruške klinike kliničkog centra u Nišu. 18-godišnji mladić koji je ranjen u sinoćnoj pucnjavi ovde je operisana prema rečima dežurnog doktora Mihajlovića. Njegovo stanje je trenutno stabilno. Kako saznajemo, Niška policija uhapsila je 49-godišnjeg IS, a ovaj incident tretiraju kao ubistvo u pokušaju. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će biti sproveden nadležnom tužilaštvu u Nišu.